Ljudi, znate da nas neko prisluškuje? Ko? Da, Slobodan. Molim te, pogledaj. Cagić. Cagić je gladan na Zlatiboru. Cagiću, priznaj šta bi ti dao sad da omirišeš moju kuhinu. Slobodane, druže. Slobodane, imam jedno pitanje za tebe. Da li na Zlatiboru ima ovake kuhinje kao što ima kod nas? Japanske. Kao što ima kod nas u studiju ili ipak se mi vraćamo? Nema, dobro. Strani film, dve reči. Danas ćeš skijati ili ćeš biti samo reporter naš? Pa danas ću da budem reporter početnik. Početnik u nordijskom skijanju, to sam već najavio kad smo se videli prvi put i to će se desiti u našem sledećem onom satu emisije. Sad smo došli na stazicu na kojoj se kreću ovi prvi koraci na snegu. Dakle, ovde deca uče bukvalno one prve osnovne stvari koje treba da nauče da bi sutra mogli da budu dobri skijaši. Kao što vidite, na Zlatiboru, odnosno na Torniku gde se mi nalazimo, je vreme potpuno predivno, 0 stepeni. Ima nešto ovog novog pravog snega koji je pao juče popodne, a ljudi iz skijališta Srbije su se ozbiljno potrudili da staze budu potpuno perfektne danas, pošto su ih dodatno, naravno, osnežili preko noći, čemu je i taj minus koji smo imali preko noći jako pogodovao. Na Zlatiboru nije neka velika gužva, kao što se da vidite zbog toga što je taman ovo period između onih prvih 14 slavljeničkih dana januara i početka zimskog raspusta. Tako da su ovde uglavnom manja deca sa svojim roditeljima, ali ima i onih koji su na raspustu, pošto je raspust u nama susednim državama, u Makedoniji, u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, a ima, razume se, ovde i porodica i dece iz Srbije. Tako da je dobro društvo, nije previše društva, što znači da je za skijanje potpuno savršeno. Mi smo danas odlučili da se družimo sa decom, pa smo s toga danas pre podne obišli školicu skijanja koja se nalazi dole u turističkom centru u onom mestu koje svi zovemo Zlatibor, koje se inače zove Kraljeve vode, nekad bile i Partizanske vode. Dakle, sada ćete vidjeti šta smo snimili tamo u Avantura parku. Sunčano pre podne u međusezoni na Zlatiboru, prava prilika da učite da skijate. Pre 32 godine sam stao na skije poslednji put, a ohrabrio sam se gledajući svoje sinove, pa onda ajde prvo mi ja malo da iskoristim. Jel se bojite? Pa malo. I šta ćete ako padnete? Ništa. Dižemo se, idemo ponovo. A gde je tata, tu je i ostatak porodice. Pa učim i ide mi dobro. Ide dobro, tako? I meni. Naučio sam da kočim. Ozbiljno? Da. A da skrećeš levo i desno? Pa ne baš. Naravno, ski školice ne može biti bez instruktora. Ja sam Marija. Dobar dan svima, ja sam Boris. Vi ste ski instruktori ovde u ovoj školici. Kako ide sa ovom malom decom? Jeste dobra? Pa fenomenalna su, zaista je veliki izbor ove sezone, veliki odaziv dece, tako da evo očekujemo i u februaru još veći odaziv na raspust. A radite i sa odraslima? Radimo i sa malima i sa odraslima. Ko je teži za učenje? Teži su odrasli, jer su svesni straha, padova, posledica, dok mali nemaju strah. I onda mi s malima kroz neku igru, animaciju pokušavamo da dođemo do tih prvih osnovnih koraka. I manja deca jako brže dolaze i savladaju te osnovne korake nego starija. A koliko je bilo najmlađe dete sa kojim ste ikad radili? 2 godine i 2 meseca. I naučilo da skija? Pa osnove neke je zavolelo, što je najbitnije u njegovom uzrastu. A sve kasnije dolazi na svoje. Bili veliki ili mali, nikada nije kasno da naučite da skijate. Eto, čuli smo i videli smo našeg Cagića, on je na Zlatiboru, imat ćemo još neko uključenje, naravno. Imaćemo, naravno. Će biti malo zanimljivo, mislim i ovo je zanimljivo, ali da bude recimo iz nekog objekta gde se to... Biće kuvanje na Zlatiboru. Bravo.